Pogledaj ove kolačiće, Robin. Jesi li gladan? Hoćeš li pojesti jedan? Ne, Robin. Nemoj pojesti sve odjednom. Zašto si to napravio? Sada ćeš početi štucati. Hajde, Robin. Nemoj raditi drame od toga. Vidiš, Robin, pa to je samo štucanje. Kakav kralj drame. Sigurno će ti pomoći ako popiješ malo vode. Ups. O ne, sada i Snjeguljica štuca. Beast, moraš pomoći Robinu i Snjeguljici. Imaju štucavicu. Što Beast namjerava? Uplašiti ih. Dobra ideja. Izgledaš tako slatko, Beast. O ne, još jedna žrtva štucanja. Tvoji prijatelji imaju zaraznu štucavicu, Alisa. Trebaju tvoju pomoć. Pauk. Čekaj. To nije pravi pauk. To je igračka. Pravi je. Baš si nestašna, Alisa. Hej, upalilo je. Nema više štucavice. Pauk te izliječio. Ne, opet. Večera za dan zahvalnosti. Kako divno. Wow, ova purica izgleda ukusno. Mislim da te Robin nije primijetio. Pažljivo, Beast. Moraš se pristojno ponašati. Beast želi puricu za dvoje, molim. Fino. Čekaj. Gdje je purica? Beast, trebao si je podijeliti s Pele. Kako nepristojno. Beast, ponašaj se pristojno dok Bele ode na toalet. Ti si još gladan. Torta! Ukusno! O ne! Kakav nered! Moraš im se iskupiti, Beast. Jej! Beast je pripremio hranu za sve. Sretan dan zahvalnosti svima. Otkuda dolazi taj loš miris, mala sireno? Jao, Beast je sav u blatu. Vrijeme je za kupanje. Izgleda da Beast ne želi. Kamo je Beast otišao?
Pokušavaš li pobjeći od male sirene? O-o! Beast, moraš ući u kadu. Hajde, možeš ti to. Odlična ideja. Igračke čine kupanje zabavnijim. Kome treba toliko dugo? Kupanje ipak nije tako strašno. Je li tako, Beast? Sve je spremno za Božić. Keksići su nestali. O ne, žohar. Zašto je tu? To je malo previše, ne misliš? O, sada ih je više. Poslušaj malu sirenu, bezopasni su. Ali otkuda dolaze? Dobro si zapazila, mala sireno. Oj, privuklo ih je ovo smeće. Ne brini, Beast. Naći ćemo rješenje. Sve izgleda tako čisto. Kolačići, kako fino. Vidiš, prinče, oni nisu strašni, samo su gladni. Sretan Božić svima. Jesu li to poslastice za Glub Gluba, mala sireno? Nije li njegov akvarij bio na tom stolu? O ne! Robin je uzeo Glub Gluba. Moraš ga spasiti. Počela je misija Spasimo Glub Gluba. Morat ćeš biti suptilnija. Baš kao špijun, tako fora. Oprezno, mala sireno. Požuri sada kada je otišao. Moraš probati nešto drugo. Uskači, Glub Glub. Ne, on pripada maloj sireni. Je li to tvoj ljubimac, Robin? O, Robin je samo želio prijatelja za njega.
Kako slatko. Večera s prijateljima je najbolji plan. Oprezno, Rapunzel, to je jako začinjeno. Jesi li siguran da to možeš podnijeti, prinče? Idemo jesti. Jesi li dobro, prinče? Mislim da bi trebao popiti malo vode. O ne, morat ćeš pronaći nešto drugo. Što radiš? Juu, to nije bilo dovoljno, trebaš više. Da, to je dovoljno. Osjećaš li se bolje? O ne, ta juha je prezačinjena. Morate mu pomoći, ekipa. Dobra ideja, Snježna kraljice. Let će mu pomoći. Možda je bilo prehladno. Kakav vruć ljetni dan. Ali Snježna kraljica baš ne uživa. Taj čaj izgleda vrući. Mislim da se trebaš ohladiti. Wow! Čemu služi taj stroj? Stroj mijenja vrijeme. Grudanje. Hoćeš li nam se pridružiti, mala sireno? O ne! Jesi li dobro? Wow, opet je sunčano. Čini se da neće biti zadugo. To nije u redu, mala sireno. Hej, djevojke, prestanite se svađati. Čini se da će ipak biti kišni dan. O ne! Izgleda da su Alisa i mala sirena bolesne. Srećom, doktorica Snjeguljica je tu da pomogne. Mala sirena je već dobila injekciju. Sada je tvoj red, Alisa. Gdje je ona? Ne bi trebala bježati. Lijek će ti pomoći. Pogledaj dobro, mala sireno. Hajde, moraš je pronaći prije nego što joj bude gore.
Ne izgledaš dobro, Alisa. Morat ćeš se suočiti s tim ako želiš da ti bude bolje. Što je to bilo? O ne, jadna Alisa izgleda tako bolesno. Ako držiš medvjedića, možda ćeš biti manje uplašena. Ipak nije bilo tako loše, zar ne? Jej! Lijek ti je pomogao da ozdraviš. Evo nagrade zato što si bila hrabra. Laku noć, snježna kraljice. Što je to? Ne pada kiša. Mislim da dolazi iz dnevne sobe. Šš. Snježna kraljica pokušava zaspati. Izgledaš umorno, moraš se odmoriti. Nema šanse. Igrate li se? Pod je lava. Robine, prinče, jako ste bučni. Morate biti oprezniji. Možda su se umorili od igranja. O ne, evo ih opet. Mislim da se snježna kraljica sada stvarno naljutila. Ovaj ih je svog obojicu uspavao. Laku noć svima. Kuhanje mjehurića je tako zabavno. Je li to čarobni štapić snježne kraljice, društvo? Jesi li siguran da znaš koristiti magiju? Wow! Kakav veliki mjehurić, Rapunzel! Moramo ga izvući. Morat će probati nešto drugo. Ima li novih ideja? Naravno, magija će ga probušiti. O ne, pis će odletjeti. Mislim da snježna kraljica želi svoj štapić natrag. Mjehurić je pukao. Odlično, spasila si Bista. Ali vas dvije morate biti odgovornije.